više se ne kriju. Dalila i car razmenjivali nežnosti pred Mikijem, Dejanu će pozliti kad bude video Filip car i Dalila Dragojević izašli su iz sobe za izolaciju i sedeli na klupi ispred rehaba, a njima se pridružio i Miki Đuričić. Njih troje razgovarali su na razne teme, a onda su Filipa opet ponele strasti. Naime, car je u jednom momentu zgrabio Dalilu i jako je zagrlio, a ona su usledili i poljupci u vrat. Dragojevićka se nije bunila, šta više, imala je osmeh preko celog lica i bilo je očigledno koliko uživa u nežnostima koje joj Filip pruža. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.